Majko ti je. Evo, pojio si sa majko ti je. Čekaj, usne. Hvala ti, Siniša, što si me sad prikazao kao najvećeg primitivca i seljaka u ovom dijelu. Ne samo Hrvatskoj, nego Balkanu, ali nije bed. Evo, nemoj mi najavljivati kad izlazimo van. Bok ekipa. Koji podcast? Aj, bar mi to točno reci. 189. Znači 11, manje od 200. Večeras, danas, evo, danas smo iznimno, imamo dva komada pa smo od 6 sati. Gost je, već smo se toliko napričali da imam osjećaj da je već tu danima. Jedan od najpopularnijih, najboljih definitivno srpskih boraca, pogotovo u srednjoj kategoriji, gdje mislim da je i najbolji. Aleksandar Joker Ilić. Ilke, dobrodošao. Bolje te našao, hvala što ste me pozvali, tako da jako se prijatno osjećam u Zagrebu, već treći put sam ovdje, tako da Đakiću, nemoj da lažeš ljudi da ovdje napadaju da nešto. Čekaj, priča to, a vrati se i kaže to je sve bilo dobro, a tamo, brate, skoro mi skinuli glavu. Šalim se, predrasude, tako da pozdrav svima koji nas slušaju i gledaju preko YouTube. Znaš što ću tebi reći, toliko me ljudi masiralo, to mi tako kažem ovdje u Hrvatskoj, da te dofuram ovdje u podcast, ja to ne mogu opisati. Najviše je jedan čovjek kojem, evo, treba mu se zahvaliti, Žikica, znaš ga i ti. Znam, često, znači, često, baš u 9. mjesecu, zapravo u kraju 8. je bio, i već mi je tad znao je da vas dolazi i Đakić, i kaže, moraš Ilke tada dovedeš. I ja kažem, onom, a već mi je 10. mi je bio tu već popunjen, imam samo 4-5 termina. Ili, ne, moraš, gledaj, on će ti bit ludilo. I lik me masirao i onda kad sam mu poslao, evo, dolazi Tilke. Znaš, popularan si. Pa dobro, znaš šta, već koliko, već skoro 10 godina sam u ovom sportu, ljudi prepoznaju neke stvari, neke kvalitete, ne znam, ono, svako opet se vezuje za nekog lika, borca koga prati, tako da stvarno imam dosta publike, možda nije najmnogobrojnija što kažemo, ali po meni je daleko najbolje. Tako sam baš zahvalan i svakom, ne mogu kažem fanu, to ima i dosta i prijatelja, meni je to glup izraz, fan, tako da dosta ljudi koji me prate, podržavaju, neki su tu već godinama uz mene i šalju poruke, stvarno mi to puno znači i podrška svakog čovjeka mi je ono, baš jako bitna. Aj, dobro si isfura taj imidž, malo smo pričali ranije i sa svojim, tvojim kolegom koji je došao s tebi u pratnju ovdje u Zagreb. Taj Joker, fora ti je taj logo i cijela ta priča Joker, nije niti Jocker, niti je Joker, nego je Joker i sviđa mi se ultra. Odlično si to isfura. Pa super, znaš, ide uz mene i nešto što me prati ono, od malih nogu, nekako je taj Joker se uvijek pojavljivo meni kao neki omiljeni taj neki crtani karakter, već sam to pričao, bolje iskreni negativac nego lažni pozitivac, tako da sam nekako uvijek sam, znaš ono kad smo klinci, bih sigurno kao, znaš, kao policajci, da, kao, da, znaš, da. Ne znam, kao ubojici Indijanci, znaš, niko neće da je kao ubojac, ide, znaš, to ti je to. Tako da ono, super, super, ono i od malih nogu sam ono, ne znam, jako mi se dopadao njegova ličnost, njegov karakter, prvo kroz crtane filmove, posle već Joker postaje, mislim, prvi put onako svetski mega popularan, za kažem široki auditorijum je kroz ovaj Heath Ledgera, Batman, ovaj film, Dark Knight, tako da ono, on je u toj ulozi odglumio, bolesno, ono, mogu slobno da kažem, i čovjek, ja ne znam da li je više ljudi, da li je on jedini ili više, možda takva situacija bio, jedini koji je dobio, mislim, posmrtnog Oscara. Znači, da su mu dali, ono, on je preminuo, ne znam tačno da li se predozirao, šta je tu tačno bilo, nekih problema, zaboravio sam već, ali tu je onda krenula to ludnica. Ja sam već imao tetovaže Jokera. Već sam sa 19 godina čini su radio preko cijelih leđa, imam sliku Jokera, Harley Quinn, onako neka zanimljiva slika. I i drugi profesionalni meč, tad mi je taj Bruno Hutka, slovački menadžer, dao nadimak posle meča. Pošto me... Gledao te od ostraga. Gledao me ono, na meču, bio u prvom redu i vizualno me zapamti kao borca koji ima tetovažu preko cijelih leđa Jokera. I onda kad mi je prišao, tu je tad bio već Sherdog profil otvoren, onda me je pitao za nickname, ja sam rekao, nemam, kako nemaš, ono Sherdog svako ima, lažiš, naš nickname, neki ovo, ono, kao Joker, to je to, i sećam se baš ono, kao razmisli, kao da ti se siđe, ja baš ono pričao sam, ne znam, s bratom sad, tu par drugara, kao šta mislite, naš, ono, da li je to stvarno, kao, brate, kao, to je super. Ne, odlično. Bilo je par opcija, rekao, to je to, mislim, to je. Ne, odlično, ni pogotovo, pazi, ako ga imaš na leđima. Da, imam ga i na listu. I na listu. Da. Ne, ali i odličan je logo. Ko ti je to radio? Ovo mi je uradio jedan momak. Stvarno je odličan, evo moram. Ovo mi je uradio, znaš šta, pošto sam već više puta stavno su ljudi, daj neku majicu, daj nešto ovo, onda sam rekao daj napravi nešto svoje.
nisam ništa vidio nešto kvalitetno, opet ne bi ni bilo kakve majice radio. Ovo, stvarno mi je bitan i kvalitet i uopšte to što ljudi hoće da kupi i da nose nekom moju majicu da je super. I opet nisam imao neki svoj logo, znaš. Uvijek sam tu nekog... Stavljao sam ja Jokerove likove, ali to su već gde si mogao da ih vidiš već po internetu i ostalo. I ovo, onda mi je ovaj prijatelj, jedan moj reper koji je jako popularan u Nemačkoj, Toni Derasi. Isto ovo, iz srpskog je porekla, ovaj, tamo u Švajcarskoj i Nemačkoj je baš onako ultra mega popularan. I on mi je rekao što ne bi napravili neki logo. I ovaj, supruga moja ovaj, isto s njim bila u kontaktu i ona je rekla jednostavno, jel imaš nekog ko on kao imam neki ljudi koji rade za mene, znaš. Poslao mi je ovog jednog momka, ja bukvalno mu ništa nisam rekao, znači on rekao, radi kako ti misliš da treba, vidiš čime se bavim, znači MMA borac, Joker, daj nešto što ono, nešto, i lik je smislio, znači fenomenalno, odradio je prvo crno-belu sliku. Bilo je to neki detalje, ja sam ga samo navao, e, ovo bi mogao ovako, ovako, poslao mi sliku u boja, sam rekao, to je to kupljeno. Tako da sam platio svoj zaštitni logo, naravno, ovaj... Dobro si prošao. Ono što bi pohvalio, osim i te figure koja je nekako... Čim vidiš taj tvoj logo, zapamtiš ga, to mi se sviđa. Da. I ono što mi se jako sviđa je ta kombinacija između žute, zelene i ljubičaste. Stvarno je luđačka, ko da gledaš ono Jokera iz Batmana. Tako da, odlično si to odradio. I mislim da, ono što hoću reći je da je prepoznatljivost boraca jedna od ključnih stvari. Evo, to se sad vidi i kroz McGregora, Khabiba i čitavu scenu. Scena se promijenila, prijatelji. Ne možeš više ti biti evo odličan borac i to je to. Ti moraš voditi brigu oko svog imidža, oko cijelog... Ti si zapravo proizvod, jel tako? Samo moraš, s obzirom da nisi još u poziciji, nisi ono, top UFC borac, da imaš oko sebe tim, moraš, evo, imaš suprugu i sam, i moraš jednostavno brinuti na kraju, ono, upakirati se i reći, evo, ovo sam ja. Jeste, što se toga tiče, stvarno moram ovim putem i da pozdravim svoju suprugu i klince koji gledaju vjerojatno emisiju, ali ovaj, stvarno, što se toga tiče, supruga mi jako puno pomaže oko i vođenja stranice Instagrama i Facebooka i oko sponzora, oko mailova. Srećom pričaš 6-7 jezika i onda mi je mnogo lakše s njom kad imam, ne znam, ono, totalno mi je nebitno dakle su sponzori, ne znam, matchmakeri, organizatori, znači možemo na svakom jeziku se sporazumemo i jako mi puno vodi brigu o tome i o sponzorima i jako mi dosta puno sponzora našla. I kad smo već kod sponzora, primetio sam jednu stvar kod tebe, to je da voliš crvene detalje, kao ja, vidiš. I ovaj, drugu stvar, dobro, ajde, St. Jordanki, primetio sam kačkete da voliš, kačketi nisam donao jer mi je ostao u Švajcarskoj, nažalost, zaboravio sam ga, bad boy kačket, ali sam primetio da voliš da boksuješ. Apsolutno. Iz tog razloga sam ti ja... Dobio sam nešto, pa to je čudo. Od mojih sponzora, pošto vidiš, ovde su i borci neke sponzore, nešto, niko da se otvori, razumiješ. Istina, vidiš ti to. Tako da, evo, od bad boya ti poklanjam rukavice za boks. Svaka čast, ali evo, nisam to očekivao. Svaka čast, bad boy. Cenim vašu emisiju, vaš podcast, jako puno pratim, tako da... Evo, iskreno sam dirnut, hvala. Tako da, eto, moji sponzori bad boy, ovim prilikom da ih pozdravimo, tako da, eto, u zdravlju da ih nosiš. Hvala, Iliću, evo, od srca, stvarno vrhunski. Evo, kad smo mi kod naših partnera, Sinke, možda je trenutak dobar da podsjetim na nagradnu igru Pepsija koji dalje traje. Vodite ekipa na Pepsi.hr. Dijele, odnosno nagrađuju sa 15 aranžmana, znači sve uključuje put, karte za utakmicu na utakmicu Lige šampiona, Lige prvaka između Intera i Barcelone u Milanu. Znači nagradna igra i dalje traje, pohitajte što prije na Pepsi.hr, vidite kako se može uopće prijaviti, vrlo je jednostavno, treba kopirati račun, poslati i možda budete jedan od 15 sretnika koji će dobiti cijeli aranžman, znači dva puta. Dobro, Ilke, ono s čim sam htio zapravo započeti razgovor, ali započeli smo ga kao i obično s nečim petim. Ti kao MMA borac imaš puno sreće jer čini mi se evo, i prema noćašnjim događanjima, noćas je Fedor i Sonnen, i prema onome što je bilo noć prije, Mitrion Bader, tjedan dana prije, Conor Khabib, John se vraća, Gustafsson, Cormier Lewis, stari moj, nisi mogao biti borac, čini mi se, u boljem trenutku, kad ti pogledaš, tako je scena u ekspanziji, svaki dan se nešto događa gdje više nisi ti, nisu MMA vijesti negdje na portalima poput Fight Site, nego sad svaki dan pišu i mainstream,
portali o tome. Mislim da si uhvatio dobar vlak i dobar trenutak. I pogotovo u Srbiji. U Srbiji je kod vas stari ekspanzija bolesna. Jeste, jeste. Mnogo je u Srbiji skočila popularnost MMA sporta. Ja sećam kad sam počeo, pošto sam tada i trenirao košarku, onda ljudi nisu mogli da im objasnim šta je MMA sport. Dosta su to vezivali sa Ultimate Fightom, borba bez pravila. Vratno su mislili one Vale Tudo mečeve ili ne znam ja šta, pa onda Gidra Stojanović ima neku organizaciju u Srbiji, memorijalni turnir Gidrin, i to je bilo ono ulične tuče, bukvalno niti sudija, niti pravila, niti ništa. I onda su to malo ljudi gledali onako. Sad već to ljudi, već MMA savez postoje 2013. godine, već se tu dešava evolucija YouTube-a, celog tog, znači, svetskih boraca. Naravno, Mirko Filipović, moram da ga napomenem, znači, broj 1 u regionu, i ne u regionu, za mene top 3 najbolji boraca ikada svih vremena. Tako da i on je mnogo veliku ulogu odigrao. Znači, to ljudi mislim da u Hrvatskoj nisu ni svesni koliko je on pomogao ljudima u Srbiji. Svi smo odrasli na njegovim intervjuima, mečevima i svega. Znači, iskreno znam da svi ono, znaju da u Srbiji Fedor, ali to sam i tebi rekao privatno pre ovoga, znači da mislim da su egal. Znači, Mirko da dođe u Srbiju, veruj mi da bi to bio zemljotres. Znači, da održi neki seminar, neki trening, da se pojavi negdje, da će se slika. On ne bi mogao 5 sati da se pomeri s tog mesta. Slikao bi se 5 sati u mesto, 100%. Pričao sam ti kad je bio FFC u Makedoniji u Skopju. On je bio u prvom redu, kad je ekipa skužila s tribina, bilo je 7000 ljudi. Kune vam se, dečki, 6,5 se spustilo dolje. To je bilo bolesno, mislim da će nas ubiti. Tako je. Koliko je popularan čovjek, tako da je nevjerojatno. Tako da, znaš, sve to je doprinelo, ali opet, znaš, mi recimo u Srbiji imamo par medija koji se zalažu za MMA sport, ali moram da ih napomenem, tu MMA novosti u klinču, koji se recimo trude i s nama borcijama i da prezentuju te neke stvari, ali generalno novine koji su televizijske stanice jako lošu sliku prenose MMA sportu u Srbiji, znaš. Jer mi nemamo nekog, sad je tu bio Veličković, sad je tu Darko Stošić u UFC-u, ali mi nemamo nekog ko će to da prenosi. Sad su nešto počelo, nešto se dešava, pojavljaju se u jutarnjim programu, Darko je često gostovao na televiziji, ali problem je kad ti to ne izveštavaš kao sport, kao meč, kad ti otvoriš, ne znam, neki sport ili žurnal koji su kod nas sportske novine, i da se to bude stranica MMA, borilački sport, nema, tu je uvek u negativnom kontekstu MMA sport naš. To nas još koči, automatski ne priloči dosta ljudi, sponzora, roditelji su isto skeptični kad treba dovedu decu na MMA trening, misle se mi ubijamo, ti ukucaš sad na YouTube UFC knockout i to puca na sve strane krv, razumeš. I onda ljudi nas mahom ne gledaju kao sportiste, a u principu mi smo najveći sportisti od svih sportova. Gle, reću ti jednu stvar koju za i jednu protiv, a to je da, ali to je u Srbiji zato što je pričali smo, tu mislim da sam pričao sa Đakićem i s Vasom, kod vas je taj žuti tisak. Kod vas je ona MMA odmah, evo sjećam se kad je Stošić, ne znam, pobeđio u FFC-u, Hrvatu otkinuo glavu, ono, čak si ti nastupio, sjećam se onda, to je bilo u Rijeci, čini mi se, jel tako, jel negdje, ne znam, ili u Beću, jel tako, u Beću, mislim da je bio tada, je se on tukao sa Staringom, ili nemam pojma, uglavnom nebitno, kad god je bio neki meč gdje je Stošić nastupio, drugi dan je bilo ono, ubio ovog, Nizozemcu otkinuo, silovoga. I onda jednostavno, i onda ja otvorim vaše medije i baš sam tad rekao, popivo, i sjećam se, Darko, stari moj, ovo je ono loše za sve. Kako on nije loše? Ono, znači, nikom nije otkinuo glavu, pobjedio je na bodove, znaš, nikog nije silovo. Tu se, znači, sam meč se odlači pažnje, evo sad se desio ovaj meč Conor Habib. Znači, ništa nisu prenosili u tom meču. Kad se završio meč, zbog one tuče, naslov ovoliki ono je, masovna tuča, skandal, ovo ono, čim tu nema. Ko je on, ko je Conor, ko je Habib, zašto su se oni borili za titulu svjetskog prvaka u lakoj kategoriji, nešto o sportu, UFC, najbrže rastujući sport. Ne, samo masovna tuča, skandal, ovo ono. Ti, brate, sediš kući, oni matorci, razumeš, čitaju to, i sad dođe mali klijent, kao, mama, ja bi trenio MMA. Daj bre, marš u ćošak, razumeš. Marš u ćošak, kao, idi na judo, idi na ne znam nešto, ako već hoćeš sport, fudbal, tenis. To je najpopularnije u Srbiji, znači košarka naravno. I to je ono naš problem, ali opet kažem, vi ste imali tu prednost što Mirko je napravio to što jeste. I svi koji dolaze posle Mirka, nebitno da li su dotakli taj uspeh, nisu trenutno niko od njih. Ali hoću ti kažem, ljudi znaju šta je MMA sport i ne blate ga. Kod nas su ga vezivali sa kriminalom, sa svakakvim ljudima iz podzemlja, s ovim, s onim. I onda jednostavno, znaš, te memorijalni turnir ovog, onog.
da i ne imunemo sad, znaš, to je jednostavno, znaš, mislim da nama treba neko u našoj, u Srbiji, neko ko će napraviti neki svetski uspeh. Ja sam to napravio paralelu sa Đokovićem u tenisu, pošto ni tenis niko nije pratio u Srbiji, tek kad je on došao u top 5, onda se, istina. Onda se cela svita, predsednici idu, avioni, Wimbledon, plati se ovo, znači, ko je pratio tenis? Sad udaraju loptici, imaš teniski terena pun, da ne se izražavam, po Beogradu, svi klinci treniraju tenis. Tako da i ovde treba neko, znači, ko će napraviti svetski uspeh. Neka žena da li će to, ali eto, nebitno sad, da li će to sutra doraditi Darko Rakić, da li ću ja imati, da li će neko drugi, da li će neki klinci za 10 godina to, da dođe u UFC u top 10, top 5, ne mora da bude šampion. I da se to izjašnjava kao ljudi na dnevniku se prenosi, taj ima sutra meč, uživo prenos na RTS-u, nacionalnu televiziju, Nojna. Dok to ne dođe, to će uvijek biti tako. Je, upravo si. Mirko je, kad je Mirko je prošao od, ne znam, zvijezde koja je bila na početku nekakve obskurne, gle, tu će se u Japanu, do mega zvijezde i onda, pazi, toliko je otišao, postoje takva zvijezda, ne znam da li znaš podatak, on je bio 4 godine u saboru, našem u parlamentu, znam. Zastupnik, toliko je popularan bio, bio je po dnevnicima, po svim emisijama, tako da vidiš, to si dobro primijetio. Možda vam je potreban taj jedan iskorak, jer vi sad imate sjajne borce, definitivno ste u boljoj čak poziciji nego Hrvatska što se tiče boraca u UFC-u i svugdje, yes, ali fali vam taj još jedan koji bi napravio, recimo, ne znam, Gustafsson, bio sam u Švedskoj, Gustafsson je tamo, ti hodaš po cesti, svaki plakat je s njim. Bio sam u Kanadi, kad je GSP bio na vrhuncu, svaki plakat je sa GSP-om. Tako da, u Brazilu, sjećam se Nike, Burger King, Anderson Silva. Tako da, da, upravo si vjerojatno. Treba vam jedna mega zvijezda, netko ko će napraviti korak tako više da bi maknuli te nekve predrasude. Ali s druge strane, ono što sam ti htio reći, i u Hrvatskoj, evo, kogod tu dovedem, ne dobivam takve poruke od ljudi, od fanova, od navijača i pitanja o borcu tom, kao što dobijam iz Srbije kad dođe Srbin ovdje. Te ljude, te tvoje fanove, navijače, ti si rekao da ne voliš taj naziv, ali okej, okay, tvoje navijače, podupiratelje, prijatelje, njih zanima sve, koji ti je najdraži film, gdje si, znači gledaju te ko nekog idola. Znaš, tu, kad ja dovedem tu nekog našeg borca, ne dobijam takve. Znaš, takve opet, tako da mislim da ste vi napravili opet, u zadnjih par godina nekako hype. Jebe. Normalno je donekle, jer opet, recimo, ja rekao sam ti ja trenirao košarku. Sad ja kad sam bio klinac, meni je idol bio Saša Đorđević. Mm-hmm. Znači, znaš ko je Aleksandar? Da, kako ne, Saša Đorđević. Ovaj, on je zaveo... Sad zamisli da je tada bio Instagram, Facebook, ja sad mogu gledati šta Sale Đorđević trenira, šta jede, šta kači na story, šta... Možda bi mu ja poslao poruku. I on mi odgovori, skako bi do plafona, išao bi na trening, šutirao bi onu loptu u dupe sebi, razumeš, znaš, ne veličam ja sebe da sam ja Sale Đorđević, ja sam njemu ni do člana kada se mi razumemo, ali ti kažem opet ti momci što nas prate, da li mene ili nekog drugog borca, njima isto puno znači, ja to opet kapiram, znaš, opet je ta evolucija, ti možda to mnogo izbliza gledaš i ljudi se poistovećuju s tom i vole da vide naravno privatno kakav si, šta kačiš, gde si, šta radiš, gde, bukvalno da li si, da letuješ ovde, onda šta jedeš, sve, sve ih zanima i mnogo je to pristupačnije danas, tako da je to je, mnogo je doprinalo popularnosti ovog sporta, isto. Je. I ne samo to, nego mislim da su ove promocije koje su se pojavile kod vas, i Collision i Megdan, evo doći će mi i Aleksa Balašević tu za 10 dana. Znaš, nema lokalne, dok je bilo FFC-a, cijela regija nekako uživjela na FFC-a, pogotovo Hrvatska, jer je tu bilo najviše evenata i Slovenija. Viš, nestoje FFC, pazi, slovenska scena, Hrvatska se urušila, nema ničega. Nema novih boraca, imaš Solnića koji... Meni se mnogo sviđalo na vaša MMA liga. I to je isto bilo dobro, da, odlično, za mlade, znaš da ono... Znaš šta, u Srbiji ima dosta tih, sad kažem ti, ima tih, čini mi se, 3 amaterska turnija, ima to državno prvenstvo u Šumicama što se uvijek organizuje ispred Delta City, ali u Beogradu se organizuje Beogradsko, Belgrade Open kao za MMA i u Vrbasu ima za juniora, čini mi se, tako da... Već ima ono C klasa, B klasa, A klasa, dosta klubova, dosta boraca, svega, opet Beograd je... Metropola, možda to neko zvuči smešno, ali 2,5 miliona ljudi, sigurno, znači nije mali grad, razumeš, ljudi ovaj, sve više to prate i treniraju. Kažem ti, ono, meni se dešava sada da već ljudi koji, to je ono što sam ti rekao, znači, ljudi koji nisu iz sporta, već ljudi koji se bave nekim drugim stvarima u životu ili ne prate MMA, a čuli su za, ne znam, nekog borca, da li Habiba, da li Conora, da li Sam Pierre, da li on, i opet su čuli za nešto i pitaju me, kad se bije onaj Irac ili ovo i ono, ti onda stvarno vidiš da je to popularno. Mm-hmm. Znaš, tako da ovaj, to je super i sigurno će biti sve bolje i bolje i ne sumnjam da će doći neki ogroman uspeh, ovaj, tako da će to jednog dana kad tad morati dođe, nažalost kod nas sve što je dobro kasni,
kasnimo za zapadom jedno 10 godina što se toga tiče minimum. A dobro, nismo ni mi puno bolje da se sad ne hvalim ili ne kudim. Kako se odražava to na tebe? Evo, ti si, ja, nas dvojice se znamo jednom, ja sad ne znam na pamet, 5-6 godina. Sjećam se kad si trebao debitirat u FFC-u. To je bila najčudnija situacija ikad, onaj čovjek odustao u slačionici, presmiješno. Znam te kako si tad bio u situaciji, znam, vidim te kakav ti imidž danas i koliko si napredovao kao borac i u svakom pogledu, i samo kao, ne samo kao borac, nego i kao neka pojava, jer sad si stvarno poznat. Onda je to je bio početak te tvoje karijere. Koliko se odrazilo ta sva ekspanzija srpske scene na tvoj status? Koliko ti je lakše? Ti sad dio vremena provodiš ili tako i u Švicarskoj. Jeste, pa kakva je situacija u principu živim u Švajcarskoj, tamo sam sa suprugom i sa decom ovdje. U Beograd dolazim zbog treninga, zbog svog kluba Hilea, tako da i svog trenera i sparing partnera, tako da u Beogradu imam sve onako, kažem, sve mi je tu, svi treneri, sparing partneri, sve mi je onako super, mi je dobro se osjećam, ne bi ništa trenutno menio. Naravno da sam za to i da se ide u inostranstvo na neke kampove, ali moj matični klub je taj u Beogradu. Tako da mi je okej, okay. I opet nemam tu vrstu fokusa i karantina kad sam kući, mm-hmm. mala je bebica, ustaješ noću, hraniš, znaš, vidjet ćeš Bože zdravlje, tako da teško je spremati se, a treba da se fokusiraš 100% na sebi i na meč. Znaš, opet si ti već došao neki nivo gdje nisu to više, ne znam, lokalne borbe ili je to neki ono low quality boraca ili čega god, znaš, tako da je, tako da ono, što se toga tiče, na mene kako uticalo je super, ono, mislim, lakše mi je da me publika prepozna, lakše mi je da, ne znam, nađem možda nekog sponzora, organizacije već i ostalo, mada opet ako nemaš kvalitet, nisi atraktivan, i ono što si rekao, nemaš taj neki paket, neki taj X faktor da privlučeš kameru, ljude, da prodaš meč, mm-hmm. ne znaš da prodaš meč, koliko je bilo ovih UFC boraca koji su dobijali otkaz, mm-hmm. a imali pozitivne skorove unutar UFC-a. Ne prodaješ pay-per-view, ne zanima, ne možeš prodaš majicu, ne možeš prodaš dve ulaznice, čao, vidimo se. A imaš borce, recimo, meni recimo Diego Sanchez, vrh, ali znao da veže i po 3-4 poraza. Mm. Niko nije pomišljamo da otkaz. Alistair Overeem, 3 poraza redom, pa šta? Opet jedan od najplaćenijih. Hunt. Koliko ima? Hunt ima trenutno skor 13-13. Da, istina, da. Razumeš, ali imena, boli glava s kim se sve tuka. Ali ti kažem, znaš, on, ne znam, evo sad BJ Penn se vrati. Sve oni to rade, opet to koliko te publika voli, koliko privlači ono. Zato UFC, recimo, prema nekim šampionima trenutno ne izaziva veliko zadovoljstvo, kao, ne znam, Woodley, Whittaker, ne znam, Musashi je otišao, nije bio šampion, ali otišao iz tog razloga. Nije bio dovoljno plaćen i cenjen, znaš, jednostavno. Šta, pa evo i Miočić sad. Da. Mislim da smo došli u fazu... Show business. Točno. Da je došla faza jednostavno prije 2 godine kad je prodan. To više danas nije ista priča ko prije. Evo, ja sam ti gledao, bio ti je free fight, ono kako UFC daje free fight TV na YouTube-u, znaš, tu i tamo. I bila je brazilska njihova verzija. Zovu, ne znam kako, Pelea gratis ili tako nešto. Nam blage, možda sam pulo. I neki dan se pojavio meč između GSP-a i Josha Koščeka. Znači, ajmo ovakle. GSP je tad bio na vrhuncu. Josh Košček nije neki od najopasnijih njegovih protivnika. Današnji, kad bi ga uzeo takvu Koščeka, danas ga stavio, pa on onako prosječan bi bio, jel tako, velteraš, ništa ekstra ili ne znam kakva zvijezda. Srednja klasa. Stari moj, to je bio, kad su njih najavljivali, to je bilo prije samo 5 godina, to je grmilo ko da danas Conora McGregora. Di da danas staviš nekog takvog prosječnog, pa danas nikoga ne bi gledao. Zašto? Zato što su u međuvremenu jednostavno postavljena druga pravila. Danas više to nije sport kao što je tad bio. Tad je zaista bio sport. Svi su gledali, jel može neko skinuti GSP-a? Danas to ne zanima. Ili ti Koček, niti GSP. Ok, bilo je između njih nekakvih ono, natezanja, ali nije bilo ovog danas, Proper 12 i svega živoga. Tako da jednom kad smo prešli sad ovdje, nema povratka, prijatelji. Vidiš, oni pokušavaju nešto vratiti se, nema. Pazi ti sad ovo, koliko meni to retarijano, WWE. Ti znaš da je to izrežirano, da je to gluma i oni se pale, to su pune hale. Ljudi prelaze tamo jer kapiraju, ja tu i Rondu i taj ne zna da će Kane da pređe, viš, dobije pozive i drugi borci. I dobije će i prelazit će sigurno. Kapiram, ona je uzela više para, vidjela je da je ovdje 2 meča izgubila, da je ozbiljne batine dobila, da je ozbiljan psihički problem ima u glavi i očigledno više nije ta zvezda koja je bila i ne gura je UFC kao što je gurao. I očigledno razmišlja žena, ona, uzela sam pare, neću imati takve povrede, neću imati takve kampove, znam šta mi je posao, dobijem scenarij kao glumica. Tamo, okej, okay, i oni se vratolomije, bacaju se, mogu da se povrede, ali još ti kažem,
Znaš, uzmeš pare i to je to, bolite uvo, znaš. Tako da, kad se Amerikanci pale na tako nešto, razumeš, znaš, njih ne zanima, to je ono što sam pričao, znaš, ti imaš jednog, recimo, Fedora ili Valeskeza ili nebitno, Jose Alda, Sam Pierre, koji ti nikad nećeš čuti neku ružnu reč o protivniku ili šta će kažu, ali oni prodaju meč. Jer su zato što su neverovatni borci. Znaš, ali ima, to je mala, mala brojka boraca koji to može da prodaje event, da ništa ne kaže. Istina. Znaš. I onda imaš, ne znam, Bispinga, Sonena, Conor McGregora... Ali misliš da ćemo, prosim te prekidam, moram te prekidati u ovom trenutku, misliš li da sada da se vrati, recimo, Velasquez ili ovih koji si naveo da bi prodali? Jer znaš što mi iznenadilo? Woodley i Till sad, koji su, ajmo reći, ovo da popularno, Till je jeben, cijela Engleska stoji iza njega. Mlad, zna reć, nije glupav, ima kompletan 230 tisuća prodanih. Što je opet podbačaj. Ja mislim da ljudi toliko čekaju samo Conora i nekakvu pizdariju da izvede, da više nikog ne zanima uopće sport. Znaš, uopće nikog ne zanima više, kad ti pogledaš. Znaš, to je vjerojatno pogrešio jer mu je previše dopustio. Da, točno. Previše mu je dopustio, onda je počeo neke svoje uslove da daje. Tako da ovi su tu napravili grešku, napravili su njega ne mega zvezdu, nego to nije normalno. Znači, to stvarno nije normalno. Navio si za njega, jel tako? Rekao si mi u... Navio sam za njega ovaj meč, ali evo recimo podalja mi za prošle godine na Googlu. Znači, Conor McGregor ime bilo najviše puta kucao na Googlu i pre LeBron Jamesa i Ronaldo i Messi i ostali sportista. Jebote život. Znači, bio najtraženiji sportista trenutno. Znači, pre njega sponzoriš jedna Donatella Versace, Rolls Royce. Znači, koji su to bre sponzori, čovječe? Tommy Vedder ima Hublot, ne znam, Federeru ima ono, Nike isto, ne znam, Rolexa, ono, na prsti jedne ruke da nabrojiš ko su ti sportisti koji imaju tako jake brende. Znači, on ne da je mega popularan to, ono, šta god uradi, on je prodao event. I ono što ljudi opet, sad će ga ja njega branim, znači, ja ne branim njega, ali razumem da je on prodao ovaj event, 2.400.000 pay-per-view. Prodao je arenu za 3 sata. Da se Habib tuko sa, pa ne znam ko je tu mogao bude, Dustin Poirier, Tony Ferguson. Ja bi taj meč gledao, recimo s Tony Fergusonom, i bi to bilo vrh meč. Ali ljudi, opet ti normalci, koji ne prate MMA kao mi, koliko ljudi u svetu prati MMA sport? Jako malo. Pa možda 5% od cele populacije. Puno si rekao. Razumeš? Znaš, opet ljudi to žele i ti ljudi će kupe pay-per-view zbog njega. Točno. Znaš, i ovi što ga mrze će da kupe da je kako izgubio. I onda ja to razumem, on je prodao ceo event, opet je UFC ovaj nije dobio taj svoj udeo što je tražio, ali na neki način je uz ogromne pare i ostalo, čak, znaš. Mislim da čak jest, jer ako, baš sam čitao jednu kolumnu na tu temu, možda nije dobio ono nominalno, ali on je uvalio svoj produkt, Proper 12, za ne znam koliko godina da ga mora. Znači, ušao je unutra, on je sad dio njegovi te priče. Njegovi šest narednih meča mora da bude. Šest mečeva. I svi da je rasprodan. I mi smo htjeli, evo Sinke i ja smo dan se baš angažirali ujutro. Ja sam dobio poruk, izvinite što te prekidam, ako slučajno se zadesiš negde preko, donesi mi flašu viski. Nema ga. Rasprodan u čitavom svijetu. Znači, lik je... Evo, baš Sinke i ja jutro skažemo, ajmo baš kupiti, stavio ga tu i probat. Ono, ajmo Proper 12 napraviti kao degustaciju. I kaže, Siniš, ajmo vidjeti. I iz kuca, nema ga nigdje u svijetu. Sve rasprodano. I on je baš danas koza vraga stavio Instagram status, ono, sve sold out. Šta je, znači, reklama, čovječ? On je ušao u trash talk sa Jamesonom. Jesi ti to vidio? Pazi, trash talk viski kompanije. Ne, nije, od 20 do 30 dolara, ti već sam recenziju, 20 do 30 dolara ti je. Od 25 dolara, znači 120 kuna. Ono što je bitno, što je Conor McGregor svima pomogao, znači svima je pomogao, jednostavno, pa nama čak u Srbiji, znači daj bre, nema me zezati bre, mojim, znači opet kaže, znači bre, meni teča bre, zna ko je Conor McGregor. Nije gledao moje, gledao je moje meče, zašto sam mu ja, znaš ono, ali nije... Ovaj, kako se zove, hoću ti kažem, toliko je popularan da mene ljudi saleću na ulici, kad si bio onaj Irac, ne znam da izgovore njegov ime, toliko je popularan. On je i nama doprinuo u Srbiji, popularizacijama sporta, ko zna koliko klinaca počeo trenira ovaj sport zbog njega. Znaš, ali opet neke stvari njegove ja ne podržavam, ali tako je, to je to, znači on je toliko, pa Muhammed Ali, ja to uvijek kažem u boksu, aj sad ti meni nađi razliku. Možda su se granice pomerile u tom trash talku i nekom prodavanju meča, ali šta je Muhammed Ali radio? Isto, jebao majku svakom protivniku, smišljao pesme, strofe, bacao rime, sprdao se na konferencijama, ljudi misli, ono, podigo je boks na... Ma ne boks,
Crnce kao, kao atlete, kao sportiste, kao naciju, sve, znači, uzdigo ono čovječe. Je, on je bio i sportaš i političar. On je sportista i istorijska ličnost. I političar. On je bio, djelomično kad ti pogledaš, politički aktivan. On se bori, on je bio aktivist. Tako da, tako da, ono, recimo, posle Michael Jordana, meni je broj 2 Mohamed Ali. Mm. Najpoznatiji i najveći sportista svih vremena. Mm. Slažem se. Tako da, ono, znaš, ne možeš da kažeš da taj trash talk ne pije vodu kad pije vodu. I nešto je popularizao. Ja ne opravdavam Conorovo, recimo, ono, bacanje na autobus. Te stvari sa viskijem, veđene nacije, vere i ostalo. Vjeruješ da je to napravio u kompi s UFC-om, ovo što je Khabib rekao, da su ga točno taj dan rekli, sve dane išao sa svojom pratnjom, rekli su mi ovaj put samo, taj dan ne smiješ, možeš biti solo s jednim. Mislim da ne. Misliš da ne, a? Mislim da ono ipak nije gluma. Mislim da nije gluma, ali mislim da je protekcija naravno velika. E, protekcija bar. Protekcija, mislim, ali to se vidi u primjeru John Jonesa i mnogo drugih ljudi. Mm. Jednostavno, to se dešava, Marko, to se dešava u svakodnevnici. Znači, ja sam rekao, čovječe, ti da si neko i nešto u Srbiji, da ti otac ima mnogo para, si neko i funkcija, da si neki političar, predsjednik, šta god, tvoje dete da napravi problem i ja da napravim problem, nećemo dobiti istu presudu na sudu. Mm. Znaš, i to su te neke nepravde s kojima ti suđeni. Najnormalnije je da taj John Jones, koji je posle Conora trenutno najveća zvezda, eventualno Sam Pierre-a, da će dobiti pedne, to se znalo da će oni da ga puste. Jer u tom trenutku je Conor otišao u boks, mm. Ronda otišao WWE, nije se znalo šta je s Lesnarom. Posle onog, ostavio je titul, oni su, nisu mogli da veruju šta su uradili. Mm. Zajebao je celu diviziju, razumeš, nemaju Lesnara, nemaju nikog, jevod. Mm. Šta da radiš? Naravno da ćeš da skratiš John Jonesu kaznu, napravit ćeš neki deal. Šta god treba, da. Šta god treba, dajte mu ti 15 mjeseci i kao eto. Kao kako si mu dali točno do 28.10. Iako je njega kao borca, recimo John Jonesa, za mene je onaj kompletniji najbolji svih vremena. Znači ja opet kažem, ljudi sad će kažu, ljudi kad ja to kažem, oni sad kažu, ali on je trudnicu, on je narkoman, on je... Jeste. Ali kad se zatvore vrata oktagona, ko je najbolji? On. Kraj priče, otvoriš Sherdog, vidiš s kim se on sve posprdo, bukvalno tako se izrazio, on je, ja mislim, 6 ili 8 UFC Hall of Fame prebio. Mm. Ne znam koliko, 4-5 bivših UFC šampiona je ostao. Daniel Cormier ima 2 poraza, jedan zvanično. Samo njega. Znači, i to na kakve načine on demolirao. Njemu je jedini problem pravio Gustafsson. Mm-hmm. I to za taj meč nije trenirao i to je 100% istina. Departio sam, znači, kako je to frik. Navodno da je 3 tjedna samo trenirao. Znači, to je najbolji, najkompletniji borac. Da li ti njega voliš ili ne voliš? Znači, ja ne mogu sad kažem za nekog da je loš borac zato što meni privatno njegov meč se ne sviđa ili on kao ličnost ili ne znam što radi. Znači, pričamo ko je najbolji borac. Tačka. Mayweather, najbolji bokser. Da li je on ciganin, klošar, glupira se s parama, da li mi se više sviđa Pacquiao, Lomachenko? Da, sviđa mi se. Ko je najbolji borac? Bokser svih vremena trenutno. Čovjek koji ima 50-0, najmanji primljenih udaraca u glavu ikada u toj diviziji. Šta je umjetnost? To jeste umjetnost. Da primiš što manje batina, što više daš, da dobiješ meč. Što on sad nije nokauter, nije, ne znam, Mike Tyson, to je druga stvar. Ali kad podvučeš crtu, zna se ko je najbolji bokser, ko je najbolji MMA borac i to je to. Moje opet mišljenje, naravno, svako će da iznese svoje. Naravno. Vratit ću se na Conora, jer me zanima mišljenje o meču, ali da se posvetim samo sekundu još Jonesu, da će to ljudima biti zanimljivo. Što misliš, ok, vraća se sad, znamo svi, 29.12. protiv Gustafsona, to je njihov revanš. Revanš, rekao si da je u prvom meču u biti, to je bio najgušći meč. Mislim da je čak po meni, ja kad sam bodovao, znaš, jedan dan sam ga gledao, bodovao sam za Jonesa, drugi dan za Gustafsona, bilo je jako blizu, nebitno. Šta misliš, hoće se on srediti? Hoće li, jer ovo je, sad nema više, gledaj, ima 31 godinu, ne može sad ako još napravi jedno sranje, to je to. Najvjerovatnije je da on nije uzeo zadnji put steroide, koliko sam čuo iz kulara, nego da je jednostavno šmrko bijelo i unutra je bilo razrijeđeno sa kreatinom koji je bio zagađen sa steroidima jer ih miješaju u Kini u istom sranju. I to je navodno, to i zato je bilo toliko malo i on je baš imao, ne znam, nekakvu proslavu, baš ne znam kako ranije. I ljudima je nekima rekao da je to točno tako bilo i zato su ga i kaznili manje. Jel misliš da će se on srediti? Jer očito, gle, ako ne trenira, napravi takva sranja i opet šmrče ili šta god već radi. Pa ovo je zadnji voz, definitivno, znaš, sad. Da je on mogao napraviti, on je vjerojatno sad vidio šta je Conor uradio i sa tim super fajtovima, šta radi, ne znam, Cormier, šta je, ne znam, evo sad, Chris Cyborg, Amanda Nunes, znaš, sve te pay-per-view i ti, znači, da se mi ne lažu, svi ovo radi zbog para, na kraju kraja, niko se neće tući, aj ti, tko kaže ne radi zbog para, taj laže. Znači, aj sad ti kažem, bijemo se za 100 eura.
pošto ti ne znače pare. Niko ne da, da, ajmo, kad treba da te olupa neko i da te sutra razumeš da ideš da se pregledaš rengene i magnete rezonance, da se lečiš, treba ti par hiljada da razumeš i kampovi koliko košta. Znači, pare su broj 1. Naravno, kad dođeš do nekog nivoa, ja verujem da pare nisu primarno kad ti odlučuješ da ulaziš taj meč, nisu. Ali opet, kad izgrađuješ sebe, svoju egzistenciju, obezbeđuješ porodicu, to je to. Tako da, mislim da mu je ovo definitivno zadnji voz. Ono, on je ludak, crnac iz geta, baš je ludak. Znači, lud je čovječ, lud. A ti si imao mnogo takvih primjera i vrhunskih sportista iz ostalih sporta koji su propali. Od fudbalera koji su nestali posle dve sezone, od košarkaša, od, ne znam, repera koji izbace jedan single hit, raznesu, uzmu 150 miliona i nikad više ništa ne urade. Znaš, recimo ima jedan zanimljivi podatak, ja mislim, engleska premier liga od znači, futbaleri, oni su od, recimo, ha, ne znam, 2000, vajda ne lupim, pogrešću godinu, sigurno, ali eto, oko 2005. su uveli da oni moraju da imaju knjigovođe, računovođe i da ih upute gde će oni svoje pare da troše nakon fudbalske karijere posle 35. godine. Jer je 70% futbalera bankrotiralo. A znaš zašto je to? To mi je objašnjavao Leonard Pietra, jer me zanimalo s boksačima. Gledam, Mike Tyson zaradio 350 miliona, 2009. proglasio bankrot. Holyfield zaradio toliko, proglasio bankrot. Ne znam, bilo ih je tona, mogu ti, jedno Mayweather pametno raspolaže sredstvima i onda mi je objasnio Pietre, pošto je on imao i američke boksače i tam je zarađivao nešto love, odnosno oni jesu. Kaže, problem ti je što tamo dobiš bruto iznos i neto, i, odnosno i bruto i neto zajedno, odnosno daju ti bruto, kužiš. I ti tek na kraju godine moraš platiti porez koji je 40% na takve iznose. I onda se ekipa zaigra. Razumiješ, potroši više i dođe ti kraj godine. Viš da je sad, kad je bio Mayweather i McGregor, i da su njega zajebavali da je bio dužan, pa izvadio onaj ček, evo 100 miliona, nisam ga još kao ni u novči. I on je bio dužan, ne znam, 50 miliona poreza. Tu je problem i to što kažeš je točno. Treba educirati tu ekipu da taj iznos koji dobiješ, nije sve tvoje, moraš dio dati menadžeru, dio treneru, dio ovome. To je ono što ljudi greše kad vide ugovor prvi UFC u 20.000. Sad ti dobiješ među 20.000, to zvuči lepo. Prvo, ti si u taj kamp, ja isto znam po sebi, kad sam radio prvi meč, šta sam možda imao 200-300 eura za pripreme. Sad već, meni mesec za mesec košta 1.500 eura. Meni nije ni sramota ni glupo, pričamo o izdacima svojim. Absolutno. Znači, ja kažem koliko mene znači. Znači, pričamo o tome, da li ti hoćeš vrhunski oporavak. Znači, evo, sad recimo imam sreću, jedan sponsor je Compex iz Švajcarske, znači mogu da koristim njih, recimo, posle treninga, masaže, kriosaune, razumeš, ishrana koja je broj 1, suplementacija, sve to ti daje izdatak, platiš ovog trenera, onog trenera, odeš na neki kamp, da li taj Tajland, Amerika, sve to koš, znači moraš da ulažeš u sebe. Bilo što otvoriš restoran, ako ćeš da samo izlačiš pare i sisavaš, propašćeš. Točno. Moraš da ulažeš i u, ne znam, u enterijer, u osoblje, u kuvare, u sve. Moraš nešto novo da izbacuješ. Isto ti u svakom, znači, segmentu života, kao i našem sportu, znači moraš da ulažeš. I sad ti iz 20.000 završiš porez u Americi 38%. Na 20.000 to je jedno 7-8.000, ajde da ne računam tačno. Znači tebi ostaje 12-13.000. Ti od 12-13.000 treba menadžeru daš 10, 15, 20, 30%. Zavisi koji menadžer ti koliko uzme. Znači tebi, ajde kažem, 20% na 20.000, znači 10.000 ti ostaje. A UFC plaća jednu avionsku kartu treneru i smeštaj. Ti drugom treneru moraš sam da plaćaš avionsku kartu i smeštaj. To je još 1.000. Trener? Pa gde ti je ono što si uložio kam, 3-4.000, 5, zavisi koliko si uložio. Tebi, brate, ostane 3-4.000 od 20.000, a to je ono što ljudi ne znaju. E, to ti je to što ti kažeš za Mayweathera, znaš. Ljudi samo vide, evo, sad nebitno, Conor uzeo 2-3 miliona. Jako si dobro ovo sve izračunao, jer bio sam puno puta sa pokrajcem Igorom, kojeg pozdravimo ovim putem, i u Americi na njegovim mečovima, i onda isto mi je tako izgledalo. Znaš, dobio je 20, ne znam, sad na pamet, 20 ne znam koliko hiljada, ili nemam pojma, ili 40, nemam blage koliko, i ono, hujevo te poki, nije loše, on meni kaže, prijatelj, nije ti to tako. I onda kad mi je točno mi ovako sve pobrojao kod ti, 308%, ja porez, mislim, trener, menadžer, prehrana, putovanje, drugi trener, avionska karta. Naravno, ne ulazim ako ćeš doći malo prije, oni ti plate 3 dana prije, kaže, ali 3 dana ti nije dovoljno, znači trebati 5 dana hotel i na kraju kaže, meni ti ostane par hiljada. I ja ona, čekaj ti za jebač, kaže, zato što se to sve radi, mi smo svi, znači ja opet kažem, no ovde ko kaže, ja MMA živim, ja ovo, ja to, brate, glupost. Niko od nas ne žive od ovog sporta. Pa ni ljudi koji su trenutno u UFC-u, ni taj Rakić, ni Stošić ne mogu da žive. Znaš, ne ulazim ja u nijuči džep, daj Bože da naprave sutra milione i da dođu do samog vrha, ali jednostavno, ti dok ne preživiš taj prvi ugovor, ti možda tek od drugog možda se naplatiš. Točno. Znaš, a opet da ne pričamo da trenutno u UFC-u imaš samo Reebok i možeš da se pušiš,
Znaš, dok u neke organizacije možeš da naučiš i druge sponzore. Znači, sve ima tu i hoću joj kažem, poenta priča da je ovaj sport mnogo malo plaćan za koliko se mi odričemo, šta radimo i taj weight cut koji nas raznosi. Problem ti je što cijelu financijsku konstrukciju sporta nameće onaj koji je na čelu, a to je UFC. Znaš, sam u profesionalnom boksu 95%, govorim sad napravim, naravno nije toliko, 80% ostane borcima, a ovo ostalo ide organizaciji. U MMA, odnosno UFC je potpuno suprotno. Tako. Oni zarade, ok, sad još čak malo je Conor promijenio te stvari, ali prije Conora, oni prodaju 1,5 milijuna pay-per-view-a, to je ono, ne znam, 70-80 miliona dolara, di su sponzori, di su sve, zarade 150 miliona od jednog eventa, svi borci im upadnu u 3 miliona. A dio ostatak love, jebote, dio ostatak love. Znači, a to ti vam pogledaš, Conor uzme 3, Habib uzme 2, oni prvi na kardu uzme po 20.000. Koja je to razlika? Opet ne kažem, zasluženo. Ja ne mogu kažem da nije zasluženo. Ali mislim, znaš, kad porediš tako nešto u odnosu na kvalitet, to nije tolika razlika. Znaš, ne možeš to ti meni reći da ja Neymar u Paris Saint-Germainu košta 250 miliona, a ne znam, imaš sad, ne znam, Alexis Sanchez, njegovi pozicije košta ne bi 70-80 miliona. Sad imaš da kažeš da razlika 150 miliona, nije, jeste ovi bolji i sve, znaš. Ali oni imaju neku matematiku, jer ti Ronaldo odio Juventus, za dva dana su ga isplatili od prodaje dresova. Znači, to je opet taj marketing, naravno, moraš da si kvalitetan, ako nisi kvalitetan, može do nekog nivoa, do svetskog nivoa ne možeš. Jasne. Šta kažeš na Conora i prišao smo nešto ranije, ja sam baš juče picture izbacio kolumnu, bilo je dosta i poruka koje su mi ljudi rekli, je super si napisao, neki kažu da nisam u pravu, ali naravno svako ima pravo na svoje mišljenje. Moje, iz moje perspektive, to je bio daleko najgori Conor ikad. Znači, Conor, ajmo reći da je protiv Chada Mendeza mi izgledao loše, a ovdje mi izgledao još tri put gore. Moja teorija je da je Conor na nivou Poirea, Eddie Alvareza, tih mečeva, Alda, da bi bio kompetitivan meč. Ja ne kažem da bi on dobio, ali bi imao šanse nokautirati Khabiba. Ovo je bilo ispod njegovog nivoa. Znaš šta, mislim da tu ide problem i dublje. On dve godine se nije borio i to se vidi. Ljudi kažu on nije trenirao, on je partije ovo. Znači, ko njega prati ozbiljno, on može da lepo uđe da vidi da on već od januara je u sali. Znači, on je trenirao, ali dve godine nisi ušao u oktagon, totalno drugačiji osjećaj publika, ogroman pritisak, on je svestan ko je Habib, da je to prva želja, da slušao sam podcast kod Joe Rogana, njegov trener isto što je pričao za taktiku, ne znam da si slušao to? Jesam, jesam, apsolutno. Znaš, i ovaj... Oni su pogodili po biti, Conor, da. Mi izgledao da je mnogo ono spreman, da je oštar, da je to ta brzina, to je ta mentalna psiha. Ušao mu je u glavu, kogod da kaže da nije, ušao mu je, ne bi se desilo ono da, da mu nije ušao. Ali još ti kažem, na meču mi izgledao trom. On je ranije, znači kontraš je, non stop je ulazi, izlazi, ocenjuje tu distancu perfektno. Kao mačka je čovječa noga. Ovdje ušao neko trom na nogama, ok, spuštene ruke, naravno zbog rvanja. Jer su strah od rvanja i mislim da ovaj, ono što je rekao John Callan da, ovaj, da su pogrešili u kampu, što su previše bazirali ceo kamp na defanzivu. I kad ti radiš na treningu sve u defanzivi i razmišljaš kao defanzivno, to će ti se desiti na meču. Bićeš u defanzivi sve vreme. Nećeš biti ti taj koji diktira meč i koji je ovaj on. Znaš, tako da ovaj Habib vrhunska, znači. Ali pazi ovo. Ni Habib nije odradio najbolju, iako ga je samleo, ima mnogo bolje izdanje. Ja recimo, proti Barboze, Johnson, ja se ne sjećam da sam vidio da je Habib crko, a crko je bio u trećoj rundi. Samo što je on između treće i četvrte runde nevjerovatan boost dobio, a to je opet razlika između vrhunskog kardija. Nije samo ono, ti imaš kardiju da gaziš. Fora, i kad crkneš da tebe taj minut ti dovoljno da ti smjeriš puls na 120 na opet neku radnu ovaj, motoriku i da ti uđeš u tu sljedeću rundu kao da si ono, zagreo se za meč. Spomenuo što si, vidjelo u četvrtom. Spomenuo si da je McGregor da je radio puno defanzivno hrvanje, to sam slušao sam Kavanaha, u biti Kavanah je bio prilično iskren, rekao je nama se plan naš prve dvije runde ono, pokazao točan, jer smo mi rekli ako nas sruši, a srušio nas sigurno, da ne primimo previše udaraca i ajmo izmoriti Khabiba jer smo gledali Alija Quintu, treća runda, e tu ćemo ga nokautirati. I kurac kaže, sve je bilo super, treća runda nije nas uspio srušiti, znači umorio se i kaže u tom trenutku jebote, ovo izgleda ko kurac, da, ono, pa katastrofa. Recimo, meni u prvoj rundi, on ga je srušio, dobro je branio i dobro se ponašao, ti vidiš po njegovom izrazu lica, on je hladan, zna što radi. Habib ga, recimo, po meni, Habib odradio odličnu taktiku, Habib ga nije tukao prvu rundu. Ne znam da se to primetio. On je više išao na, znači, na poziciju da mu napuni te ruke. Jer on je znao da ovaj gubi na
prve dve runde, a to je ono što sam ja rekao kad su me pitali za ključ, ja sam se nadao nokautu i navijao sam za Conora, ali ti kažem, ključ meča je bio da Habib dobije rušenje u prvoj rundi. Jer Habib da nije dobio rušenje u prvoj rundi, ovo je mnogo opasan na nogama. Slažem se. Znači, dobio je rušenje, napunio mu je ruke, ramena, sve, ovo je kad justo nema tu eksplozivnost, preciznost, snagu udarca. Jer misliš znači... da se hrvanje, dugo hrvanje, ako... I oni navodno, Kavanah je rekao da 9 mjeseci su hrvali, odnosno pripremali se za Habiba. Obično, a vidi se prema Hrvaćima koji rade puno i greplinga i hrvanja, nekako su krute i postaju sporije i manje eksplozivnosti u udaračkim tehnikama. Misliš da je to možda 9 mjeseci intenzivnog hrvanja ostavilo i da nije samo znači da je crko fizički zbog svega, nego jednostavno da, znaš, da nije bio više fluidan zbog tog hrvanja? Mislim, nagađam, pitam. Ja generalno mislim da, da taj kardio i to što on radi, da on ne može da ima takav, znači nikada, zato što je nebitno što je sad ovaj rvo s medvedima i ostalo što je freak. svaki rvač se osjeća komforno u tome. Znači, ja sad recimo da me ubaciš, da sam spreman, ne znam koliko, ubaciš me u bazen, da isplivam 2-3 dužine, ja ću da crknem. Jasne. Kontra disanje, jasne. Drugačiji, znači teren sve ti je drugačiji. Ubaciš vaterpolistu koji nije trenirao 5 godina, on će da ispliva 10 dužina lagano. Zato što je to njegovo prirodno stanje. Hoću ti kažem, rvači su u tome odrasli od 5-6 godine, njihovi mišići, njihovi muskulatura, oni se navikli su se na to i oni se ne umaraju ni blizu kao neki udarač, grepler ili neko. Znači, taj Habib, on bi se više umorio kad bi ga neko stisao na žici, tuko ga, ne uspeo da ga ruši i ostao. To bi ga više izmorio psihički, on u glavi, jasne. Nema to, razumeš? Slažim se. Nema to, znaš. Nema tu koncentraciju, udarce, osloda, to nije njegov teren i on u tom terenu ne pliva. Mislim, pliva, ali navodim primjer. Opet, znaš, druge strane, Habib, ovi svi spominju boks i ostalo. Njegov boks nije loš, ali daleko od dobrog. Mm. Samo što ljudi koji rade s njim idu non stop unazad, beže od njega i plaše se rušenja. Točno. I automatski njihov boks nije više opasan kao da, što bi bio opasan nekom drugom. Da, njihove su ruke nisko, Barboza, ovakve imaju ruke, naravno da prima onda u glavu, jebi ga. I naravno da onda ti iznenadi, mislim, Conor je prodao na najgoru foru. Krenuo da ga pipne dole po nozi i čepina. Prošlo, znači, razumeš, niko nije to očekivao, znaš, ali vrhunski je ispalo, razumeš. Tako da, znaš, mislim da, da u revanšu Conor ima šanse, bit će sigurno zbog UFC-a i prodaje, po meni nije zaslužio. Znači, hoću isto da naglasim, Conor nije zaslužio revanš. Po meni Tony Ferguson treba da dobije šansu, čovjek je uništio svakog protivnika. Znači, ima 11 pobjeda winning streak. Opet se borio na tom eventu, znači on je mogo kaže, ljudi, ja sam operisan, dajte mi još malo, ali on je pametno po meni uradio, jer on je tražio i UFC je sad to počeo da radi, vidio si vratno, da im ne ispadne glavna borba, a uvijek imaju zamjensku borbu. Tako da je on to pametno uradio, jer se on pojavio na tom eventu i ljudi su ga gledali pre Habibe i on je ostao ljudima u očima. Videli su njegov performans, videli su šta je opet uradio i znači prisutan je i on jednostavno mora dobije šansu. Sve preko toga po meni je opet ta neka vrsta nepravde i svega, ali ako gledamo, UFC je privatna firma, njih zanimaju brojke, novac. Njihova stvar. Conor traži revanš. Misliš da će meč drugačije izgledati? Mislim da Conor ima više šanse i mislim da će drugačije raditi pristup. Realno, Habib bi trebao opet da ga dobije i opet sve isto da odradi. Znaš, neće Conor opet imati mnogo bolje rvanje i ostalo, ali mislim da mentalno može da uđe više da uradi nešto u tom stand-upu, da bude agresivniji, da bude agilniji na nogama i ostalo. Znaš, prošao je to tu školu i ostalo. Znaš, sad ne znam kako će to da izgleda, ali Habib opet bi bio veliki favorit. Ja kažem, ja bih volio gledam Fergusona, čak mislim da neko ko može napraviti veći problem je Kevin Lee. Slažem se. Znaš šta, Ferguson je, iako... Pazi, da, slažem se. Gle, Kevin Lee je Fergusonu bio čitavu rundu, ljudi zaboravljaju u mountu. I mlatio ga je ko vola. On je imao problema sa stafilokokom tada. Da nije imao problema s kondicijom, Kevin Lee bi uništio Tonija Fergusona u prvoj rundi. Dobroći, on je crko. Sličan game. Tamo, slažem se. Tako da, potpuno si u pravu. Sviđa mi se jako kako si ovo izanalizirao. Mislim da Kevin Lee od svih njih ima najviše šanse. Ferguson mi je dobar, ali opet nigdje sudi mi je nedorečen. Da, on više dobiva Ferguson na udos. Ja nemam reč da opišem to ovih način. On je kao neki šaman iz video igre. Da, mislim. Kao ono iz, ne znam, Dota, on je sa ono, znači, pravi je goblin, šaman, goblin da, neki. Da. Neverovatanih, vampir, šakal, hijena, ne znam, to su neki najnici. Znači, čovjek fenomen. Njega se ide napred, nestaje, šta on radi. Jedino što recimo on puno koristi laktove, da on recimo može da iseče, na primjer, Habiba,
se desi nešto, naš, on ti si vidio Pettis, ja sam znao da će ga Pettis naći. I čak, baš smo pričali s vas, ja sam rekao, Ferguson dobio taj meč, ali veruj mi da je Pettis blizu nokauta. I brate, dešava se, ono, vidiš kako se prevrće, beži. Si vidio to? Lud, Ligolo beži, kao Ligolo, kao neverovatan je čovjek. I brate, uspio je jeba. To je, ja mislim, verovatno je bilo neke situacije, ali ja se ne sjećam. To je jedini put da sam ja vidio da čovjek preživi nokaut, znači gubi rundu debelo, on uzme rundu jebote. On nije izgubio tu rundu, on je dobio rundu, on je preokrenuo tu rundu i pregazio Pettisa, jebote. Ja ne, jedan meč da mi navedeš primjer gdje sam vidio da je čovjek bio teško uzdrman, da je jedva preživio i da je dobio rundu na kraju. Ja sjećam da je čovjek bio teško uzdrman i onda da je dobio meč, a to je bio, sjećam se, Pat Berija i Chucka Konga. Jest. Znači, ovaj je bio uzdrman i ovaj bum, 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 i ovaj ga zaledi, jebote. To je ono strašno bilo. To je ludnica. Sada je samo Vaso, šta je? Češće, Vaso. Vaso je moj brat, njega ne mogu da sluša. Ne, poslije će da se ljuti. Ali Đaki će doći ponovno, Đaki će doći ponovno. Pričat ćemo i Đaki će čuje o Vasi. Ali da nam ove ljude sve zanima, vjerojatno. Znaš šta se dogodilo nakon toga? Znači, Khabib poludi, nešto kaže Conoru, baca gumu za zube. Tamo je njegov menadžer koji se posvađa sa, odnosno gura Dillon Dennisa, on prelazi preko, skače, u tom trenutku Conor se penje, on udara ovog nekog i nastaje pravi kaos. Ok, nekav sukus je na kraju, oba dvojica su loša suspendirani, slika. Loša General. Slika, Khabib je evo sad zaprijetio ako maknete onog Zubaira da svaka će maknuti čast. Njega svaka znači, čast. Iskreno, kako sve komentiraš, ko je kriv? Realno... UFC! Ako me pitaš za taj detalj, kriv je Khabib jer je on preskočio kavez, nije smeo i to je to. Ako me podločimo celu crtu, nema krivice. Conor je to, znači, izazivo, razumeš, ali opet, Khabib je udario lobova, ako se vraćamo unazad. Je, je, naš. Čušno ga je, da. Prozivanje, prvi fizički neki obračun, da kažeš po nacijem navika je bio Khabib da je ono, nije baš klasičan šamar, ali ga je mračio sa 5-6 svojih drugara. Što je opet ružno, znaš, opet Conor je pretero na drugu stranu, ne slažem se s time, svi znamo da ovaj, muslimanska veroispovest zabranjuje alkohol, on mu nudi alkohol, spominje oca. Mnogo je baš ali, bio ono. On je prodao taj meč i to je to, to je ono što ljudi mora shvate. On nije birao sredstva, on ne bira sredstva da uđe svojim protivnicom u glavu, svima je ušao, pa i Khabibu. S tim što je Khabib ga je razneo, ali to... I je se posle izašlo na videlo gdje on nastavio da nasrećano ispod bi mnogo pet puta veći šmeklje, mogu da se skine go na sred oktana, kaže evo vam ovo vaša UFC zvezda, vidimo se, razumeš, ćao. Ali desio je što se desio i ja opet ga ne krivim, razumem ga s jedne strane. Dešava se u svakom sportu to. Znači, u svakom sportu ti imaš i na fudbalskim utakmicama tuče, na košarkaškim, pa ne znam da li pratiš košarku, recimo, sjeća se da li je u Indijani bio onaj Ronald Test. On se ne posveđao sa igračom, on se sa navijačem u 10. Redu posveđao, uletao u publiku i naboga. Ali to je to, borilački sport jednostavno izaziva uvek takvu pažnju i taj negativni. Ovaj. I sad je problem što taj meč je po strani, više se priča o toj tuči. Naravno, ovaj, svemu, ali, znaš, ja opet kažem, jedan i drugi treba budu kažnjeni, čisto, eto, zbog sporta, zbog tog nekog ugleda, im se uzme neke pare. Po meni, Conor je opet tražio nešto, nema pravo se ljuti i opet je s jedne strane ispoji gospodin, što je rekao da ove neće da zadržava u policiji, da ih oslobode. I ono, tražio je revanš, tako da su njemu svaka čast vratio se i posle Diaza i ostalo, ja poštujem i jednog i drugog kao borce. Ovaj, bio sam eto osudio taj Khabibov čin onda sa onim prosijakom, to mi se recimo baš nije svidelo, ali ovaj, opravdavam to, znači iskreno opravdavam to Khabibov jer jednostavno je pukao, flipno, izletao je, desilo se šta se desilo, pobili su se momci i to je to. Rekao si jednu stvar zanimljivu, kada gledamo ukupno, mislim da niko nije kriv. Onaj odgovor koji sam ja u biti tražio tebe, iz moje perspektive kriv je UFC, jer ako ti pogledaš šta očekivati nakon što dopustiš, evo, Conor McGregor ode u, mislim da je u Poljskoj, u Gdańsku bio, nešto je jako slabo već, imam toliko evenata u glavi da ne znam više gdje, mislim da je li Gdańsk bio ili negdje je bio event tamo ili je bio, nisam siguran, onda je napravio ono sranje, nekog je vrijeđao, pa je bio u Bellatoru, preskočio ogradu, udario suca, nakon toga je dotaknuo ne znam kojeg opet nekog suca, pa je napravio ovo sranje sa autobusom. Nakon svega toga i ti odlučiš, UFC odluči iskoristiti taj incident u Brooklynu,
u promotivne svrhe i kaže, a gle, to se dogodilo. Pa šta onda očekuješ? Ako čitavo slažem vrijeme nabrijavaš čovjeka, slažem, i puštaš ga da on dođe do granice, da ne može to više izdržati. To se točno vidi. Khabib nije takav lik, on je smiren. Nije. Ali ne možeš ako ga ono, znaš, ko kad smo bili djeca, kad te neko jebe, pika te, na kraju pukneš. Sada ćemo vidjeti pravu stvar. Da li će, odnosno imat ćemo odgovor, da li je UFC naučio nešto ili nije. Vjerojatno će biti ovo što si rekao, revanš, iako ga ne zaslužuje, vjerojatno će biti. Pitanje je hoće li UFC iskoristiti ovu situaciju u oktogonu kao što je iskoristio. E pa onda je, kako bi rekli, krv na njihovim rukama. Ti si svestan da će oni sljedeći meč proti još više pay-per-view. Pa to ti govorim. Što se onda čudi? Zašto onda... Nema čuđenja. Nema čuđenja. Opet s druge strane, toliko je bilo obezbeđenje i policije i ja verujem da je na Lighton što je rekao da su imali sastanak i pred meča i sve, ali... Jako je teško, ti kontrolišeš bukvalno svakog čovjeka u hali. Mm. Znači, oni čak si, ja mislim da je prvi event da se vidio da si publika tukla. Mm. Da, znači, isti. To nikad se u životu, to nije fudbalska utakmica, nije, ne znam, košarkaška utakmica navijača. Znači, nikad se nije desilo da se navijači dva borca biju. Znači, to nisam vidio nikad. Znači, jednostavno, takav je naboj i slažem se s tobom. Znači, UFC je to iskoristio. Upravo zbog prodaje pay-per-view-a ne biraju način, ne biraju sredstva, znaš, opet taj Dana White da je ljigav, jeste ljigav, da je hiljadu puta rekao, pa porekao, uradio, pričao je da neće biti nikad ženske divizije, pa je bilo, pa je ujao sad, razumeš, i od milion da ne pričamo o njegovim glupostima šta je se pričao, ali opet s jedne strane ja ga poštujem jer da nije njega uvijek se ne bi bio to što jeste. Apsolutno, slažem. I opet kažem, ljudi, ne volite Dana White-a, ok, ali mora da poštujete to što je on napravio. Uvijek se ne bi bio to što jeste danas da nije njega. Je. Kraj priče. Je se slažeš da je ovo jedan drugi Dana White u odnosu na ono što je bio prije 4-5 godina? Sjeti se njegove energije. Promijenio čovjek priču. Promijenio se čovjek. Promijenio čovjek priču. Vidio je dakle idu pare. Oni su privatna kompanija, ljudi. Oni Fertitta su prodali. Tu ima sad ko zna koliko vlasnika. Mm. Deli se kolač na 500 delova. Svako ima neki mali udeo procena. Svi treba su zadovoljni. Tebe, ti sediš kući. Ti si vlasnik koji se tebe zanima. Keš i račun u banci. Apsolutno. Noćas Fedor i Charles Sonnen. S obzirom da je to meč, mislim da je ovo, ako ćemo biti iskreni, najbitniji Bellatorov vikend u ovoj godini. Imali su noćas Bejdera i Mitrione, to je bilo silovanje, ne znam si gledao. Nisam gledao, pročitao sam, ali sam očekivao. Znači, nikad nisam vidio u jednom MMA meču koji je završio na bodove veću dominaciju. Znači, sve tri runde 10-8. Ove ga je silovo, to ti je trebalo na početku svake runde 12 sekundi dok ga nije srušio i onda ga je... Znači, toliko ga je tukao dolje. Kako je štetu primio Mitron? Mnogo čak je. I nije bilo puno štete koliko ga je ovaj jednostavno ga je ismijao. Pustio bi ga da se digne na sve četiri i onda bi ga sam počkalio. Ovaj padne na glavu. Znači, sve više razmišljam, da izađemo samo iz ove teme na sekund. Sve više razmišljam o tome da, recimo, treneri mora mnogo više štite borce. Mora mnogo češće se baca onaj ručnik, kako bi rekli, peškira. Slažem se. Znaš, jer ja, ok, recimo, meč kao što je ovaj, Conor Habib ili tako neki veliki event, i tu može prođi neki lucky punch, nešto se desi i ti to ne smeš da uradiš. Ali opet neki, znaš, ti možeš borca da uništiš za godinu dana. Ako vidiš da dobije takve batinje, realno vidiš da je mrtav, da nema, eto, nebitno, sad taj meč se desio, 10-8 dve runde, ako prima veliku štetu, s ozmine posledice. Svi što je Dicky Rufus napravio s Anthonym Pettisom sad, rekao mu je, prijatelju, primio si previše štete, imaš slomljenu ruku, ne mogu te pustiti. Veliki meč i slažem se s njim. Svaka čast, prijatelj. To je to. Voliš svog borca, pa zašto bi ga gledao da on prima? Tako da. Fedor ili Sonnen? Za koga navijaš? Za Fedora. Za Fedora, pa nisam ni mislio. Za Fedora, ne za američkog gangstera. Iako volim Charles Sonnena. On je možda prvi trash talker, ono, ozbiljan. On je originalan. Pojavio i originalan je i jako inteligentan, volim da slušam njegove emisije. Ozbiljan borac, crvač, sve to stoji, Fedora navijam. Jednostavno mislim da Fedora, ako ga nađe, ako ga pecne, to će biti brza noć za Charles Sonnena i gašenje. Opet, s druge strane, ako ga ovaj navuče na tuču, ide na taj njegov power double što stalno radi, izruši ga dole, mislim da će to biti dugačka noć za Fedora, tri runde dominaciju Charles Sonnena. Znači, ili će ga Fedor nokautirati, ili će Charles Sonnen dobiti odlukom sudije. Ne vidim treći način. Ukupno u finalu... Ali rekao bi Fedor. Ukupno u finalu, jer je danas je Bader rekao noćas, volio bi se boriti protiv... Ja mislim da Bader osvaja taj Grand Prix. Bader? Ja sam to rekao i pre... Slažem se, ja sam isto za njega tipovo. Znači, mislim da ljudi ga gledaju, došli iz polu teške ovom, ali on je otišao iz UFC, on je još bolji borac nego što je bio u UFC-u.
On je jedan od najvećih grešaka u UFC-a, čini mi se. On i Musasi, što su ga pustili, mislim. Musasi, dva... kakav borac. I pazi, Rory McDonald. Ja biti... mislim da bi Musasi sad bio prvak UFC-a, sigurno. Misliš da bi Rory bio Welter? Moguće, je li tako? S obzirom da je dobio već Woodley-a. Tu negdje su, je li tako? Rory, kod njega je problem što je on, recimo, čovjek za tri meča, recimo, Carlos Condit, Robbie Lawler, sad ovaj meč, toliko štete primio koliko, recimo, neki borci nisu za 20 meča. Ti si vidio da on u ovom meču, on je predo, što je po meni svaka čast Rory McDonaldu, on je za mene tata. Znači, ja sam mali miš za njega, ali po meni na njegov način predaje nije... A ja rećem, ispoje pička. Znaš, po meni. Nije sramota tapnuti, je te završi, ali da tapkaš na udarce, to meni već... Da, na ovom nivou je... Znaš, ali to opet, s druge strane, ja ga razumijem, on je psihički nije bio na tom meču. Znaš, on recimo, znaš, bio sam neko izvio da je rekao da se ne sjeća, ona Joana je recimo isto rekla da se ne sjeća da je tapkala. Znaš, ne znam šta se to desi, ti si vidio, on je recimo dominirao Carlos Condita dve runde, u trećoj rundi izgubi meč 30 sekundi pred kraj. Robbie Lawler dobija ceo meč, kraj meča, masakruje ga na bode, puca nos, on pada dole, kraj meča, ovo mu se sad dešava, on se okreće. Ja sam opet mislio da će on biti taj koji će on rušiti Musasija i on ga pokušavati iz garda da ga bije na ground and pound, GSP, škola i ostalo. Ispostavio se da se ovaj posprdo s njim. Mislim da se zaletio, da je jednostavno... Posprdo se s njim. Ovo je prevelik, stari. Zato ti kažem, ne znam koliko je Rory McDonald i dalje psihički tu za vrh. Kužim. On je otišao kurac. Sa povredama, sa toliko štete koliko je primio, psihopata. A inače, jedan od meni draži borac. Meni isto. Jako ga volim. On je... Znaš što ja mislim da je i presudilo je meč sa Musasijem, to sam negdje čitao, da odmah na početku mu je pukao opet nos, a imao je velikih problema. Znaš da je on uzeo godinu dana pauze zbog nosa, šta mu se dogodilo, praktički protiv Lovlera mu se rascvijeta, mislim, on nikad nisam vidio. Tako da, u biti, možda ga je Ilke to sjebalo, da je na kraju ono rekao, je dosta, mi ne mogu on, više. On psihički, znaš, više nije, nije toliko, nije taj lav koji je bio. Znači, njega ubijaju tvrdi borci. Znači, tvrdi borci kao što je Diaz, kao što je Roy, koji mogu da prije mnogo batina i ide napred konstantno tebi u facu. Tu sam, tu sam, tu sam, ne možeš mi ništa, tu sam i slomite na tu tvrdoću. Znaš, iako je on tehnički bolji borac, ne od Musashi, ali od Robbie Lawlera i ne znam, Condita i ostalo, znači, jednostavno su ga slomili samo na tu tvrdoću što su ga psihički takav pica nabili i da on više nije mogao da izdrži to. Znači, nije izdrži i pukao. Tako i ovaj meč, nema šta komentarišem, Musashi je trenutno broj 1. Da, apsolutno. Ja u UFC-u najviše volim Luke Rockholda iz moje kategorije. Volim i Romera i Whittakera i ne znam, dobro, Silva je legenda i par boraca. Mislim da je Luke Rockhold najkompletniji. Iz nekog razloga, eto, izgubio. Viš ti šta ti je sudbina? On se sprdo s Bispingom, izgubio je realno od lošijeg borca. Pojas, krenulo mu sve nizbrdo. Sad ovo naš opet izgubio meč, bio, sad se vraća. Ne znam iz kog razloga. Čak i on zadnji meč je bio dobar dok nije primio taj udar. Da, si ti to vidio? Ja sam mislio cijelo vrijeme da će on biti bolji. Onda to on... je isto, vidiš šta, psihički problem, se vraćaš poslije dva nokauta da dobiješ, da od ono. Mislim da bi trebalo da dobije Weidmana bez problema. Mislim da je najkompletniji, znači kad gledaš stojka, rvanje, grappling, sve, mislim da on to ima. Ali mislim da bi mu Saši trenutno bio šampion i UFC-a. Ali njega to ne zanima. Sad mislim da mu UFC i da ugovor, mislim da ne bi uzeo. On je takav. Mora baš da mu daje neki bolestan iznos da bi se vratio. On je baš takav. A i nešto sam čuo da on planiraš 2-3 meče završi karijeru. Je, to je pa, sad rekao, on ima 52 meča, tako nešto. Znaš koliko je počeo? Baš sam to nešto, kad sam to pročitao, što sam gledao. S 18 godina već. On je u prvih, mislim da je već nakon 3 godine došao do Pride-a, a u 3 godine je ono tipa napravio 20 meča. Samo UFC pojas fali. Dream, Strikeforce, Price, sve ima, samo UFC pravi. Hvala. Viš koji je zanimljiv podatak, baš gledam noćas. Ajmo reći 4 najveća borca svih vremena, koja, ne kažem tvoja ili moja ili od Aleksandra od Siniša, nego ajmo reći globalno priznata. To su Anderson Silva, George St. Pierre, jel tako, John Jones i Fedor Emelianenko. Chael Sonnen se borio protiv 3 od 4. Jel ti to možeš vjerovati? Dobro, Chael Sonnen je, realno, Chael Sonnen je onaj prvi meč s Anderson Silvom, to mu je vrhunac karijere i to ni on sam ne može da veruje, ni ja ne mogu da verujem kako izgubio. To
Znači, ljudi ima da nađe, mislim, taj meč... Trokut kada ga je zadavio, sin. U zadnjoj sekundi... Ljudi ima na YouTube-u da nađu taj meč, znači, gde bukvalno od pet runde, znači 25 minuta borbe, od 23,5 minuta on silovo Andresu Silvu i izgubio je taj meč. U drugom meču se Silva posprdo s njim, posle se desio onaj tuf, pa John Jones, taj trash talk mu je opet donao to. Mm. On nije bio toliko kvalitetan za da izaziva šampione koliko je taj trash talk mu je donao to i opet što zna proda meč, znaš. Pa se sjećaš onaj s Wanderlei Silvom, ono na tufu, ono tuče, znaš. Sad dalje to iscenirano, nije iscenirano. Nije iscenirano, vjerujem, Wanderlei Silva je lud. Wanderlei je lud, isto, znaš, tu sad sva, ali opet se to dobro medijski iskoristilo. Znaš, tako da čelu svaka čast, ovaj, slažem se sa tobom, kad bi gledao većinu, verovatno bi govori ja slično stavio, verovatno bi ja slično stavio, opet ljudi, no, zato što sad imaš ovu novu generaciju i novi talas ljudi koji prate me, oni nemaju pojma šta je radio Spider Silva, oni pojma nemaju, točno. Oni možda pogledaju neki highlight, ali kakav timing, kakva preciznost, kakav umetnik, to bre kao da gledaš jednog Ronaldinho u fudbalu. Šta onaj uradi s potezom? Sjećaš se Forrest Griffina, šta mu je radio? Oh, šta je ono, brate? Ono, ovo je čovjek izašao iz kaveza. Neki ljudi evo koji su mlađi pogledaju. Znaš. Znači, Forrest Griffin u sred meča, kunem vam se, lego je rekao, meni je sucu dosta mi je i otišao van, ajmo slomio čelju. Sramota, on te toliko izblamira kao, ne znam, Lomachenko što radi s ovim protivnicima. Moram da spomenem, recimo, ovaj Michael Venom Page, nema on, nije on taj nivo. Ali ima to nešto u sebi. Kao zmije, čovječe, znaš ono, tu je zzz, pa nokaut i ti pokreti to, znaš ono, nišćega, znaš ono, atraktivan je bolestno, znaš, ko zna, možda eto, on bude nešto, neka njegova kopija, da kažemo, sve zavisi kako će proći na ovom Grand Prix turniru, jer ovo je sad šansa da se pokaže, stvari njegov kvalitet pravi, znaš. Slažem se. Znaš šta, nismo pričali, slabo smo pričali u biti o tvojoj karijeri, gdje si sad trenutačno, znam da si, imaš planove sa FFC-om. Tako je. Imao si ono što žalim, što mi je žao, mislim da bi ti još prije već sigurno bio u još većoj promociji, da nisi imao toliko problema s ozljedama. Imao sam, to da. To te izmučilo, izjedalo te. I sa tim poredama imao sam problema s otkazivanjem, čak 9 otkaza. Ujebate. To je veliki problem. Ti uređiš 9 puta. Kako je to najgore, psihički teško? Nijedan meč od tih 9, samo su mi jednom našli zamenu, ali 8 meča ostali što su mi otkazani, svi su mi otkazani u zadnjih 7 dana. Znači, nije mi to otkazano sad ono tipa mjesec, dva da ja nisam u weight cutu. Ja sam već uveliko u weight cutu, fight week odradio cele pripremu, lago, ovo ono i bam, nestane. Pa evo, ja mogu potvrditi. I samo jedan protivnik mi je otkazao s razlogom. To je momak s kojima sam se trebao da se bijem u Nemačkoj. Bio je Taljon Kazahstanac, šta je beše bio po nacionalnosti, nemo se setim. I nađe mu na medical checku, nađe mu tumor limfnih žlezdi. Možeš ti da veruješ to? Au. Ovde kuglu nekomu nađu i on je teo da se bori, oni su mu rekli, brate, ovo ako ti pukne u borbi, ne znam šta tačno, taj neki izliv, znaš, nema se zajebati, mora hitno se operiše. I onda sam menjao kategoriju, otkazan meč, našli su mi meč, onaj Brazilac, bivši UFC-ovac i ostalo, i taj meč, tu sam napravio grešku što sam prihvatio meč u drugoj kategoriji, što sam 3 weight cuta imao za 3 meseca i ostalo, i tad sam naučio da ovom poslu, u biznisu, nema emocije. Sam ja taj meč ušao više s emocijama i ostalo i izgubio sam taj meč. Za taj meč mi je krivo, recimo za prvi meč mi uopšte nije krivo. Izgubio sam onog Rusa, opet sam ja bio totalni outsider, on je već bio dobar borac. Tako da ono, to mi je, ajde da kažem, taj meč sam izgubio zbog nekog neiskustva i njega sam imao u nekom nokautu. Ali opet, porazi su sastavni deo sporta, nisam, nisam ništa puno to izgubio. Šta se dogodilo, ja sam zamijenio, to je bilo zapravo u Lincu. Sjećam se da, to je trebao biti tvoj prvi nastup, ja sam mislio da je to bilo negdje drugi, uglavnom bilo je u Lincu i onaj luđak je koliko, 20 minuta prije meča jednostavno rekao da neću izaći. Koji bre 20 minuta, mi smo bili bre, izlazili smo čovječe. Što on je rekao da neću izaći? Znači, mene ljudi, ja mislim da ljudi dan danas misle da tu nešto ima, oni me pitaju kao dobra. Nije, nema ništa, evo, ja sam bio tamo. Reci mi kao šta je stvarno bilo, ne znam, znači, da, ne znam ja, evo. Znači, prvo, dečko se bori u svom gradu, u Lincu, Austrijanac. Ko sad ja se borim u Beogradu, dovedite mi bilo koga, ja sad da ne izađem pred svojim publikom, pa tačno da je taj neko naspram mene, ne znam, neki John Jones, izaći ću, da su mi minimalne šanse. To je sramota. On je izjavljivo da će me nokutira, da će odeći. Mediji, intervjui, merenje, sve smo to prošli, hotel, sve. Meč, vraćamo kilažu, ja ga vidim u hotelu, naravno, ne pozdravljamo se, on je u nekom fazonu, kao neki bajkeri, neki darkeri, metalci. Neki metalak. Da, nešto, nekom čudnom fazonu, skroz. Idemo u halu, probamo ring, on je tu, odemo medical check,
bandaže oficijalne, potpisuju se sve. Ja se zagrevam, vidim čoveka 15 metara preko puta mene, on se zagreva. Idem u slačionicu, ponu kofu, peškir, led, krećemo, event ide uživo, meni, ja sam bio plav, Juga, izlazio sam prvi. Izvode mi, kaže me, meč je već treća runda, ide, se, ide odluka sudija i spremaju nas, znači hvata nas kamera, dade, krećemo. Ja krećem, bukvalno stajem tu. Odluka i dolazi lik i kaže imamo problem, ovaj neće da izađe iz slačionice. Ja sad u tom trenutku ne kapiram, ja rekao meč posle mene, naš, ne ide mi u glavu da je moj meč. Ne, ne, kaže neće da izađe čovjek iz slačionice, kaže nešto s trenerom kao problem ovo ono. I onda da li si ti, da li je Zovko, ne znam ko je išao s njim da popriča. Ne jebu mu je. Ja sam isto rekao, ljudi dajte meni da odem javno, kaže alo kretenu, pa potpisao si ugovor, tužit će te, ne znam, tvoj grad, prodao si opet neke ulaznice, valjda jebem u mater u tvom gradu i ostalo. Što možeš to da uradiš, brate, ono, ne kažem da treba dođeš da tapneš, a šta je s tobom, brate, on si lud. Užas. Ne, nisu mi dali da uđem u slačionicu, da li su mislili da ću ga napasti, ne znam. Ovo, što mi nije bila namera, Orsat se vratio i rekao je, neće izaći, izaći njegov trener. Kad budeš ušao u ring, onda će baci peškir. Ja sam opet mislio da izlazim na meč, i sad moja grimasa, nije mi dobro, ulazim u ring. Ja se opet nadam da se nešto tamo desilo, da će dečko kaže, a idem bre, razumeš. I dolazi, dolazi njegov trener, ono, voj nas najavljuje, sećam se, Votrme najavljuje mene. I kao crveni ugo, ovo on dolazi i ovo i kao baca me peškir, predaje meč i Votrme mene poglaša kao pobednika. Katastrofa. Ja, ono, hoću se ubijem, razumeš, ne mogu da verujem. Ili kao, on se nije, on nije se usudio da izađe iz slačionice. Ja ga posle toga nisam vidio ni u hali, ni u hotelu, ni nigde. I mi se ono plašio, iskreno. Ja, pazi ti sad ovo, on se tuko u Rusiji, daj ne zajebaj me bre, u Rusiji si se tuko jebao sa života, neće se biješ sa mnom. Mi da se ne lažemo, koji borci idu u Rusiju, retki borci idu u Rusiju na mečeve i ostalo. Posle mene on odradio 2-3 meča. I to nije radio s lošim borcima. Oni su ga viđali, ne znam, u Tigeru na Tajlandu s prenosom. Šta je njemu bilo? Posle sam ja pitao ljude s koji su bili s njim u slačionici. Ne mogu se setim ko je bio neki, da li je samo Peti, ali ne znam ko je bio s njim u slačionici. Ne mogu se setim. I pitao sam ga šta se tu desilo, nešto u slačionici. Kaže, brate, mnogo čudan. On je sedeo sa ovom njegovom devojkom. Devojka mu je skroz ćelava. Istetovirana, piercinzi, neki, on, baš su nekom dark fazonu, ne znam šta. Kaže, ona ga sve vreme nešto držala za ruku i nešto su se oni svađali. Sad, da li je ona njega to nešto ucenila, da li, ko zna šta je tu bilo? I eto, nije. On je navodno ono što sam čuo od Janića, ja sam bio kako sam super pored ringa, meni Ante rekao, Ante Jurić, mi je rekao da je čovjek jednostavno, se, znači, baš to, bio je sa svojom curom, u jednom trenutku je sve bilo okej, okay, ide van, samo je počeo plakat ko ljuta godina, naslonio se na laktovi i rekao, ja ne idem van, ovo je moj zadnji meč, to je to. Gotov sam kao, ja ne idem van i kažu da je rido, da je suze, da je dolje bez lukva, suze dolje. Šta je to? I gotov, i sad Ilke, a meni je bilo bez zbog njega, sad se svega sjećam, zbog tebe je došlo 10 navijača tvojih baš koji su imali tvoje dresove i onaj plakat, sad sam se svega sjetio, da, i to mi je bilo tako krivo jebote, znaš, sve je ono, znaš, svi čekaju Ilke, nastupa prvi put za FFC i ovakva sramota, a ne možeš, šta ćeš napraviti jednog vagalona? Nikad, ja ne znam se ikada u nekoj znaci to desilo, ja prvi put sam čuo za to. Dešavalo se da čovjek ne prođe medical check, da mu pozli, da mu doktori ne daju, da nešto u tom, ali da je sve u redu, znači da ti izlaziš i da vidiš borca na kameri, sad zamisli u UFC-u vidiš nekog borca, brate, ulazi, ne znam, Miočić ulazi u oktagon i kao Cormier i kao liko, nema Cormiera. Daj nam je zajebavati. to ne možeš, znaš, ja ne mogu da verujem. Mislim, ne bi da sam sad dao možda glupo poređenje, razumeš, ali ovaj, ne mogu da verujem da se to desilo. Tako da, znaš, ništa, ovaj, tu sam trenutno, pitao si me šta i kako, imam ugovor sa FFC-om, ovaj, iskreno ti kažem, ne znam šta se još dešava s time, spominje se meč sa nekim Brazilcem, krajem novembra, ja to čekam, šta će biti s tim, opet vidim da su neke vize, se krenulo, da su vize neke probleme, da su tu nešto dešava, neke, vidim da se već, sinoć se to zavrtelo, nadam se da će im, ovaj, da im je to super početak, start bio, sad vidjet ćemo šta će biti, ako bude nešto, ja ću naravno to izbaciti na svojim društvenim mrežama, čim bude zvanično. Šampion sam nek dana, ja uvijek bih volio da se borim pred domaćom publikom, mislim da je to opet ono, super osjećaj, u svom si gradu, zemlji, šta god. Tako da, ovaj, dugujem i zahvalnost Aleksi Balašić i Megdan produkciji na svemu do sada, što su radili za mene. Opet, živim u Švajcarskoj, jedan meč bi možda odradio godišnji tamo i zbog tih sponzora i zbog ljudi
imam tamo svoj džim, naš onaj... Ima tamo onaj SHC, SH, tako se nekako promocija zove, tako? Ima Smak, onaj, ima Hit FC. Ima onaj gdje se natječe, sjeđu se SHC. Ima, pojavilo se neki, ima taj, ti misliš na Straight and Honors. Točno, Straight and Honors. SHC, točno, tako SHC, da. Ovo, ima par organizacija i ovo, kod njih sad to isto je ekspanzija zbog Volkana, zbog nekih naš stvari. Ovo, ima i par poznatih boraca kao Ivan Musardo, je Subena Moto je tamo. Mm-hmm. Fascinantno, mene svi pitaju kako tamo se ne spremaš za meč. Tamo ima uslova, ima svega. Nema toliko dovoljno znanja i džimovi neki koji su, ajde kažemo, dobri, su mnogo daleko od mene, po 250-300 km. Znači, mm-hmm. Nema šanse da sklopim... A gdje si uopće gore? U Bazelu. Nema u Bazelu. Naš. Tako da nema šanse to da sklopim i ono, naš, jako je to veliki problem. Tamo isto, kažem ti, volio bi da odradim neki meč u Švajcarskoj zbog ljudi, već me tamo dosta ljudi prepoznaje na ulici, prilazim i imam taj neki gym gdje ja držim treninge kad sam u off-seasonu, kad zakažem meč, onda ništa ne radim, drugo sem ovoga. Tako da ono, i zbog toga opet ne bi bilo loše i zbog tih ljudi da tamo, već sam odradio sad zadnji meč, sam radio na Hit FC u Cirihu i fenomenalno iskustvo imam sa njima. Odlična promocija, tako da vidjet ćemo. Kakav je život u odnosu na, ti imaš super ovakvu mogućnost, pola godine si tamo, pola ovdje, kakav je razlika u životu između Švicarske i Srbije? Sve plus i minus, u svemu imaš plus i minus, znaš. Ovamo su mnogo bolji uslovi za život, neka normalnija atmosfera, normalniji vazduh, što bi ja rekao, nema tenzije, ne gledate niko na ulici, svi gledaju svoje posla, znaju zašto rade, možda priuštiš deci nešto. Najnormalnije je da ti, ne znam, tamo zimuješ, letuješ, da... Znaš, ne znam, to zdravstveno osiguranje, te neke stvari, jednostavno je sve uređeno i zna se ono što se kaže ko kosi, ko vodu nosi i to je jako bitno. S druge strane, društveni život je nula. Da, zapadnjački, to svi kažu, zapadnjački sistem, jednostavno, ono, naš, svi robuju, posluju, rade za te pare da bi nešto sebi, S druge strane, jako je skup život i ostalo. Opet u Srbiji, vučete, naravno, tvoja zemlja, Beograd, isto moja supruga isto kaže da se ona osjeća u Beogradu kao kod kuće, a ne, iako je rođena tamo, tako da, ipak je naš mentalitet, naš jezik i nešto, i ono, nema toga sad druženja, mi idemo, pijemo kafu, zezamo se, naš, ono, tamo je sve... Sterilno. Da. Sterilno. Znači, subotom sve radi do 6, nedelja ti ništa ne radi. Znam isto, znači, ono... Hoćeš nešto da kupiš, idi na pumpu da kupiš. Posle 10, možda ideš na autoput, ima jedna benzinska pumpa koja radi da kupiš nešto. A ja ono rođen u na centru Beograda, na Crvenom krstu sam odrastao, znači 24 sata mi je sve otvoren. Od ponedjeljka do nedelje. Šta god ti treba, tu je, znaš, totalno drugačiji jednostavno taj sistem, ali okej. Što se tiče porodiče, tamo je porodičan život i zna se zbog čega smo tamo i ostalo, tako da Misliš se preseliti stalno tamo i super je da sam iste vraća? Pa mi je rođena tamo, čerkica jedna i druga su isto žive tamo, tako da, znaš, nerealno je da ja kažem, ono, znaš, ona isto ima pristojan posao, deca imaju mnogo normalnije uslove, sutra se školuju. Jasno, jasno. Znaš, ono, pa mislim, samo i taj švajcarski pasoš koliko ti donese benefita u životu. Jasno, slažem se. Putuješ da nemaš viza, te ne gledaju ljudi kao da si, ne znam, pao s Marsa i ostalo. Znaš, jednostavno, naravno, ja uvijek ću se vratiti u Srbiju, Beograd, naravno će moje deca znati srpski jezik da pričaju i našu kulturu Balkana, odakle smo. Nemam ja nikakve predrasude ni prema Hrvatima, ni Slovencima, Crnogorcima, Albancima, znači sve, mi smo svi isti narod. Brate, izvodiš nam krv, svi smo mi isti. Kako je biti otac? Primijetio sam da si na društvenim mrežama jako angažiran što se tiče očinstva i neko da ti puno znači. Ne znam jesam upravo, ali nekako ko da sam gledao Ilketa prije nego što je postao otac i sada. Sad potpuno drugi čovjek, gledam ove slike, ja sam uvijek uređen si, košulja, ne mogu te staviti, to je to. Uvijek sam to voleo i uvijek mi je to privlačilo i prvi put iskreno ti kažem, možda će sad ovo neko malo i bez veze zvučati, ali sam bio svestan da će mi porodica doneti plus, na jednu stranu za sport će mi dati minus. Jer ja nisam neko ko je, da kažeš sad, na nekom vrhu izgradio ime, zaradio ozbiljne pare, napravio karijeru i znam da će mi porodica odvlačiti pažnju, znam da živim u državi da se ne spremam, da opet mnogo vremena provodim kući s porodicom i ostalo, ali ne bi ništa menio, veruj mi. Prvi put u životu mi se desilo da mi je ono porodica broj 1, pa onda sport broj 2, pa sve ostalo. Ranije, ceo život, znači imam 29 godina, 28 godina je bio sport broj 1, pa 10 mesta ispod, pa sve onda po redu šta ide. Tako da, ono, fenomenalan osjećaj.
onaj ko nema svoje dete, taj ne zna uopšte kakva je to sreća i šta to daje. Opet, s druge strane, imam veliku motivaciju, znači to je opet neki plus da kažem, znači znam zašto se borim, borim se za njih. Ovo, imam ćerkicu kući, naravno da mi svaki put sad ovaj kad radim meč, da mi je ono u glavi, znači ono, kad ulazim u meč, to je to. Znači ono, idem da poginem, bukvalno kad idem na meč, ja se s njima pozdravim, izjubim kao da sam otišao da poginem. Znači to je to, ne znam da ću se vratiti kući, pa se čujemo posle. Evo, bukvalno tako. Ilke, s obzirom da je već ovo prošlo, sad je 40, a mi imamo... Sad je 20. Pa dobro, sve jedan, ali gledam, znači gledam po sat, jer smo kasnili u biti. Imamo koliko, u 9 je drugi podcast. Dobili smo jedno milion pitanja, a nisam htio, da budem iskren, načinjat neke teme, jer sam vidio ih već u pitanjima, šta misliš o ovom, šta misliš o ovom. Tako da sam u biti danas koncipirao neko podcast, ovako smo si fino baš popričali, kod dobri prijatelji, nastavili smo ovo što smo pričali i u autu. Da, bit će prilike da doćemo opet šta. Bit će prilike da doćeš ponovno. Ima gomila pitanja, tako da sam ja odlučio pročitati prvo ove s Patreon i one koje su mi došle baš na moj privatni profil, jer jednostavno, ja ti ne mogu, ko za Vasu i za Đakića, zasuli su me pitanjima. Tako da ću ti se zahvalit, napravit ćemo pauzu od par minuta, zahvalit ću ti se na dolasku. Hvala tebi. Bilo mi je sjajno, moram priznati da si me pozitivno iznenadio sa svojim razmišljanjima vezanim pogotovo za tehniku, taktiku i sve ostalo. Jako si jako potkovan na tom području, tako da u biti sad razumijem od kud dolazi i tvoj sportski uspjeh. Hvala puno, pozdrav svima, vidimo se uskoro. Ekipa, vidimo se za nekih par minuta sa Q&A-om. I oni da naprave pauzu. Pa oni isto naprave pauzu. Ilke, tebi još jednom hvala, nadam se da je tebi bilo ugodno i nadam se da ćeš ponovno doći. Naravno, uvijek. Ok, ekipa, vidimo se za par minuta i to je to!